Može. Evo prve dječice, ajmo. Ćao deda mraz. Zdravo, kako se ti zoveš? Još malo jače mi zoveš. Pa, ti si mi 40. dete. Ajde. Vidi, ja sam Denić i htio bi od tebe jedan mali šleper ovoga od vlaka. Ako može, mislim ja poslaću ti i fakturu i sve što treba ti, samo 50 tona. 55. Ajde, bio si dobar, nek bude 55. Kila! Izvolite. Ćao, deda mraze. Ćao, kako se ti zoveš? Ja se zovem Bora. O, drago mi je. I ja sam bio veoma dobar dečko. A za srpsku novu godinu ja želim da mi Pakta složi sve majice. Pakta? Pakta. Pakta super slaže majice. Odlično, ja sam čuo da je on najbolji. Pakta je definitivno najbolji i dobit ćeš. Hvala, deda mraze, baš se cakam da ćemo ti. Kao. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dobro, jesi za tebe znam da si Samo valjda kaš, šta bi bila fora? Vidiš što jeste. I šta bi ti od Deda Mraza? Pa ništa, ja samo da svi budu srećni. To je sve. Zaslužio si više od toga. Joj, ne morate da mrazite. Ne, u redu. Nemoj zakasnit ćeš, treba deti dati poklon. Ne, u redu. Ja ću dobiti, molim te. Bio si tako dobar, stvarno si zaslužio, izvoli. Povraćat ću! Jingle bells, jingle bells, jingle